vrhunskog pevača prepoznatljivog glasa Isaka Šabanovića videli smo na promociji nove pesme njegove koleginice Marije Mikić. On je nedavno osvojio drugo mesto u pevačkom takmičenju Zvezda Granda, pa smo ga na samom početku pitali kako je sada po završetku takmičenja. Prošlo je, prošlo taj čitav stres i odgovornost koju smo imali tokom takmičenja. Vidjeli ste da sam ja to preživio nikako. Da sam, mislim da bi na zdravlje uticalo da je još trajalo. Tako da, da mi je sad ok, došao sam da podržim koleginicu, da je malo ja uživam, da malo ja izađem. Pitali smo ga i kako mu se dopada Marijina nova pesma. Pa drugačija je, nisam navikao na ja nju znam, kako pratio sam inače, ali nju znam ovako nedavno. Tako da smo se tek upoznali i hvala joj na pozivu, a pratio sam i prije. Tako da mi se ova pjesmica super sviđa. Spot mi je još odličniji. Dobio sam to sve prije nego vi, jel te? I tako da sam slušao. Sada kada je takmičenje gotovo, da li bi se ponovo prijavio za isto i ponovio sve? Otkrio nam je u nastavku. Pa bi. Mislim da bi se opet isto uradio, ali opet sad ne bi, posle ovoga ne bi. Ali da sam tad bih. Ih uradio bismo. Isak važi za nekoga ko je veoma emotivan, on svoju sreću i tugu nije krio kada izađe na binu, već je znao i da pusti po suzu. A da li je sada malo očvrsnuo u odnosu na sam početak? Pa ne znam, znaš koliko god misliš da znaš, kad staneš tamo u stvari ništa ne znam. Tako da mislim da nisam, nije to samo staneš, plačeš, nego toliki stres, ajde neki kaže da sam razmažan, nebitno. Ali mislim da je to ono, sve iz tebe, koliko pjevaš, hoćeš iznijeti tako pjesmu da osjetiš raznih stvari, to je to. Za naše kamere otkrio je i da je na ovu promociju došao pravac iz studija, pa smo ga pitali šta to sprema. Jest i pjesma i spot, sad sam iz studija da vam odmah kažem, i super je, sviđa mi se, nećete dobiti više informacija. Jeste. A da li je razmišljao da se oproba kao tekstopisac? Pa oprobao sam se ja prije i nikad mi nije išlo. Nije, probao sam paper, znači napiši, briši, ali nemam ja, izvini, molim te, ali nemam ja taj dar. Tako da pokušao sam kao i nešto da komponujemo. Nije to moj posao. Čini se da je dobar deo svojih novo ostvario. A o čemu Isak sada sanja? Arena. Mislim, na neki dobar koncert, šta znam, sad da počnemo malo da radimo, pa onda druga pjesma, treći album, pa eto, Bože zdravlja Arenu. A da li još uvijek ima tremu kada treba da nastupa? Otkrio nam je u nastavku. Pa to je odgovor sve kako ja mene ubi, ali šta ću, mislim da nema nje, ali uvijek kad sam rekao, sad ću ja to, znaš, i na svirkama, najma, dobro je to, kad sam god Totorota svirka bila, tako da je to neka stvar treme, odgovornosti koju nosiš sa samim sobom i sa samim bendom koji hoćeš da izneseš ljudima, publice nešto. Za sam kraj pevač nam je rekao da li je navikao na medijsku pažnju koju ima u poslednje vreme. Navikavam se. Pa ono, znaš, ali strijepim od vaših pitanja, ali ono, okej. Ali mi smo dobro. Jesi.